Koji napadač iz te stare Jugoslavije vam je bio noćna mora? Pa bilo je mnogo, mnogo kvalitetnih napadača u svakom klubu. Recimo u posljednje vrijeme mogu da kažem recimo za Pančeva da je bio izuzetno, da kažem, nezgodan, da je izuzetno realizatorski jak i opasan, znači i u igri glavom i završca u svim nekim segmentima, tako da je bio jako nezgodan. Je li u tom revanšu Kupa 2-2 dao gol rukom ili? Ne znam, nije se mnogo toliko možda ni pričalo, zato što je se došlo od cilja, tako da više niko nije ni obraćao pažnju. Nikoga nije. Da je bilo možda drugačije, onda bi se možda više pričalo i raspravljalo. Rekao nam je Vugadin Stanojković, kaže da je bio siguran da je ruka. Da, oni su igrali zajedno, tako da svi dobri su prijatelji i tako da... Vjerojatno očekio možda da će da mu priznaje. Da, ali Darko ne priznaje, da, tek posle utakmice.